Pričaj, uporno, Dara mi priča da je tvoja tuga zbog mene. A to naš kao argument. Što mu iskolači oči. Ja sam se uplašila. Dobro je. Mogu po sebi čašu u glavu. Da je nađu mi čalu. Ima hiljadu, znam, ali ne mogu Janjuša pitamo ću reći, nemam. Nemam, ukradim od Janjuša. Dobro sam s njima. Idi, evo sad uzeo novo, idi traži pijete za stavu. Neću da cugam, hoću pivo. A idi kao cugneš i uzmeš popiš. Ma idem da spavam, volim u poracu.